Evo naši vaši, stavite ovdje. Ko će da ostane, ali ja još ostavimo sve. Ajmo, mi onda smo na Visočicu, ko što ste nam obećali. Ili se sakrijemo iza ovoga dole, razumeš? Nekako polegamo jebi ga. Uuu, da dobro. Nije si sad kopao, brate, kopaš drugi ne. A možda vidiš da sam se lepo zapepao. Zapravo nisam tu, ja sam stručna, ajmo kreni se kamenje, molim te. Kreni se kamenje. Nisam tu baš najstručna, to malo kratko. Mislim da jesi, ali ja baš nisam... Ček, što treba bude od Lađarac? Treba da imaš dve i upletene, a ne liči ovo baš meni Lađarac, iskreno ti kažem. Ajmo kreni se kamenje, molim te. Nogama isto, cijelim tijelo, to. Kopaj se, tako? A ono tamo Stani. Šta si ti ovdje? Da vidim. Ne. Okej, znači počeli smo ovako, jel? Da. I šta treba da uradiš? Da veš Lađarac? Lađarac. Što ne? Treba mi pomoć, ti imaš sličan pojas. Oko Lađarca sad ovdje. On treba prvo da obiđe krug, jel? obišao je krug. I onda Lađarac vezuje, gdje tačno? Ja sam, ne, on ga je, zato što ja nisam ovdje. Prvo ovo treba ti biti zatvoreno, ne ovako. Znači moraš da ga zatvoriš, ali nemoj do kraja, nego kao kobajagi do kraja, op, vincaš ga do kraja i onda ga vratiš, da ne zaleti. Da ne zaleti. Jest, i onda proveriš, op, radi, dobro. Jer to ako nije zatvoreno, gubi skoro pola snage. Odakle si ti krenuo? Od uzgore. Mi ste rekli na dozu, jel? Ne? Nema veze. Znači ideš dole, Dobro. ovdje držiš prst i ostaviš ovaj prst ovdje. Znači ostaviš prst ovdje, prođeš kroz jednu ušicu, odnosno kroz ovo jedno sranje. Zatim prođeš kroz drugo sranje. Ovdje, i gdje ti je prst, tu ti ide ovo, znači ovo što ti se napravilo, ide vamo. Bravo, to ti je to. I to je to, odlično. E sad, ovdje vežeš sigurnosti i to ti je to. Znaš da ga vežeš? Znam. A rukavce kad skineš, odružiš jaknu i staviš ju unutra i zaručiš. Bravo, to je. Jer to što si dole uradio njih nema. Zaboravi, odneći hletar. Vjetar mi je nosio štapom. Znači morao se ih položiti, bilo bi sigurno, i bilo sigurno, znaš, ne idem do Svako pomalo. Mi ćemo biti dobra ekipa ko stečaja zajedno. Znaš, svako je zapamtio. Stvarno da. Ne moraju oni biti vrhunski. Bitno je da ih poznaješ. Pa da. Da znaš šta u ovom trenutku možeš od njih očekivati, a šta ne. Pa jest. Da oni će imati svoj neki moment gdje će zapristati A negdje... i opravljati svoje, iako nisu vrhunski. A ne mogu drugačije naučiti ako ne idu, ako ih ne vodiš, ako je ekipi četiri Ajmo, čovjeka, parnica. jednog uvijek možeš. Hvala, živo bila. Gdje me nađe? Kako ti za pola, uzmi drugu celu. Molim vas, ona je u rancu već 5 dana je. Znači namjerno nam to radiš, ne? Ne. Ajmo, uniš u plazmu. Ne znam ja ništa. Sigurica, aj. Ispod? Malo lijepa je. Od ispod. Nema veze, ispod, iznad, bole te pičić. Za siguricu te boli pičić. Za lađarce, polulađarci, ta sranja. I sad
Još jedan krug. I još jedan preko njega. Da bome, ide sada. Iznutra. Odi. Ovako. Priđi krom mene, ajde. Odi. Ne. Mislim, iskreno, ja sam jako slab sa sigurnosti. Jako slab. A ne, Znači vezalo djelac. Djelac. vidi ovo. Ne, vežaj kako. To je jedan i pol. Ovo sada koji čisto, možda mogu staviti ovo. Evo ga. Aha. Dal su gaskant. Samo da pravite. Dal su gaskant. Ali kako je on to uradio jučer? No. Ne mogu da svi, ne možeš. Jeboli te da. Šta će sada nas kude, a? Krajnje se. Kraj što ima povređene rame. A znaš kako nije kliknuo? Šta je zato što... Zato je čovjek uradio ramena, on je naredio od onog pisa neko. Okej, nešto, pa daj, Nisam dobro vezu. Evo ga i rukavice. Hoće neko plazmer da pakujem? To je najbolji, daj. Može jedno. Ajde, vuci. To je najbolji. Nisam vezao ovo. Pazite, ovako. Čovječe, kako smo svi? Sigurnosni. Valjda preko. Al muk nastaje. Ovako. Najbolje on kaže, šutni ga u dupe, nek ide pe. Evo ga sigurica. Jel ovo sigurnost? Pazi, nisam ni ja vidio što sam uradio, iskreno. Ajmo ispočetka. Znači, preko. Ovo je jedan krug Ostavi to isto pitanje. i ovdje ga vratiš. Šta? I evo ga vratiš. Ja sad proveri sa Željkom. Zato što te 50 sekundi A šta ćeš ako? A šta ćeš ako samo desi? A šta ćeš ako ti proveri Sa Željkom i sa... Završi. Od momenta. A šta ćeš ako imaju... Sa Ivanom radi ga sad. Pola sata naređio taj dečko tipove nosilo za sve moguće varijacije povrede ramena, jer... Ne može ni tako. Kao, dobro koju? Pa šta ćemo nosila kad povredi? Da se veže prosiko čvor na uže, na gelender.